Dobar dan, poštovani gledaoci, i ovog 21. julskog dana vas pozdravljamo sa Ade. U današnjoj emisiji Jedan dobar dan govorit ćemo o kulturnim i humanitarnim manifestacijama koje nas očekuju ovoga leta. Pripremili smo knjige, filmove, a neće izostati ni priča o visokoj modi. Naravno, aktuelne vremenske prilike nas navode da obavezno porazgovaramo i o zdravlju, međutim, neću vam sve otkrivati odmah. Za početak, muzika, trio Balkanske žice i jedno neobično izvođenje poznate pesme Havana Gila. Polazi za rukom, a sada idemo u svet visoke mode, da vidimo koje to modne trendove možemo očekivati u 2024. godini. Idemo na Parisku nedelju mode, da vidimo šta su to sve mogli posetioci da vide. Nedelja visoke mode u Parizu donela je najfinije kreacije renomiranih modnih kuća, postavljajući modne trendove i standarde za predstojeću sezonu. Alexis Mabi predstavio je svoju najnoviju kolekciju Modu sa stavom. Ovaj francuski dizajner želeo je da prikaže svojevrsnu modnu harizmu, koja je istovremeno specifična i društvena. Kolekcija je prepuna elegantnih krojeva i lepršavih materijala poput organze, šifona i krepa, koji stvaraju jedinstvenu siluetu. Mabi se nije ograničavao na jedan stil, već je devojkama omogućio da izraze svoju ličnost kroz raznovrsne kombinacije, obučene u nežno lepršavim ili strogo skrojenim komadima. Njegova nova kolekcija je prava paleta različitih raspoloženja. Eli Saab je sa svojom najnovijom kolekcijom visoke mode za jesen-zimu 2023. oživeo mitske heroine srednjovekovnih filmova. Uz misteriozan i snažan duh, kolekcija odiše elegancijom i kraljevskom raskoši. Strukturisane siluete, vezeni ogrtači sa kapuljačama i prozirne tkanine ukrašene raskošnim vezom iza kojih stoje sati ručnog rada. Ovi komadi donose osjećaj nestvarne čarolije i nežne elegancije. Chanel je prikazao svoju jesen-zima kolekciju duž obala Sene, donoseći dušu Pariza na modnu pistu. Ova kolekcija odiše jednostavnošću i elegancijom. Tkanine poput tvida, svilenog šifona, organze i čipke kombinovane su raznobojnim floralnim i grafičkim motivima. Osim sjajnih detalja kao što su zlatne potpetice i zlatna dugmad, Chanel je sebe izdvojio kroz suptilnu privlačnost. Ravno presavijene suknje, kaputi sa muškim krojevima i nežno strukturirani sakoi. Ova kolekcija ima sve. Parijski šarm, modnu inovaciju i jedinstvenu eleganciju. Modni dizajni za predstojeću sezonu nose snažnu poruku. Naše savršenstvo je u stavu koji modom iznosimo. Videli smo novitete sa parijskih modnih pista, pa razgovor nastavljamo u tom duhu. Sa nama su Budislava Keković, magister modnog dizajna, i Jasmina Vujović, modni dizajner. Dobro nam došle, dame. Hvala. Dobar dan, hvala na pozivu. Videli smo sada priču o tome šta su sve posetioci Parijske nedelje mode mogli da vide, i to su neki trendovi za 2023. 2024. jesen zima. Šta sve možemo podrazumevati, kako možemo definisati tu visoku modu? Visoka moda ima čak vrlo konkretnu definiciju i zna se šta je potrebno da bi bio dizajner visoke mode. Znači, kolekcija visoke mode mora da se napravi u Parizu, u ateljevu koji minimum zapošljava 50 ljudi. Znači, ima još nekih tih mnogo zvaničnijih klasifikacija, tako da ta neka priča o visokoj modi širom sveta i koje kuda zapravo ne stoji. Visoka moda postoji i pravi se u Parizu. Znači, možemo da kažemo da pojam visoke mode vezujemo za Pariz. Isključivo za Pariz, tu vrstu izrade i taj način proizvodnje. Da, taj kvalitet izrade zahteva veliku proizvodnju i zahteva ozbiljnu proizvodnju
koju, nažalost, ne znam da li mi u Srbiji uopšte o tome možemo da razmišljamo. Yes. I komora mode, naravno, u Francuskoj svake godine odredi ko, ako ima novih ljudi koji se kvalifikuju dizajnera, odredi ko može sebe te godine da svrsta u izlagača na visokoj nedelji mode. Možemo onda da kažemo ozbiljna proizvodnja, pariska odobrenja. Jeste, i mnogo, mnogo ručnog rada. Materijali, način izrade, ali tako i šta sve podrazumeva dobar stil i šta su sve te glavne neke karakteristike kada govorimo o komadima koji spadaju u visoku modu? Pa, znate kako, mislim, stil je prvo nešto što je stvar ličnosti, a ne odela. Nije neophodno uopšte da imate nešto sa nedelje visoke mode da bi vas smatrali za osobu od stila, kao što i možete da imate nešto sa nedelje visoke mode. A da vas ne smatraju da ste osoba od stila. Potpuno off, znači stil je stvarno uvek i prvenstveno ličnost. I bez obzira što smo nas dve modni dizajneri, čovek nosi odeću, a ne odeće njega. Šta je to što možemo da ponesemo sa revija visoke mode u takozvanoj uličnoj modi? Znate kako, uvek u tim kolekcijama visoke mode ima i nekih, da kažemo, osnovnih komada. To su neke fantastične košulje, nešto pantalone. Nešto od aksesuara, nešto što je vrlo prilagodljivo. U visokoj modi, bez obzira što se misli da je to uvek neka ekstravagancija, nenormalna visoka moda jeste uvek primerena čoveku. U aksesuarima i u nekim tim detaljima koji su, da kažemo, umetnički, visoka moda ode u neku, da kažem, ludnicu, ali u suštini visoka moda su komadi koji su nosivi i namenjeni klijenteli koja to vrlo rado kupuje i naravno ima para za to. Recimo, dobro bi bilo da spomenemo to da su na Pariškoj nedelji mode ulična moda u stvari bila toliko interesantna da je čak i za nju moglo se reći da je jedan deo visoke mode na ulici. Upravo to, zato što i po medijima to možemo da vidimo. Kada se prati Pariska nedelja mode, uvek imamo i one dodatne priče o tome kako su dame obučene na ulicama i bukvalno se prave kao mali editorijali o tome kako dame koje dolaze na te revije su odevene. I to je neki spoj, čini se, visoke mode i te ulične mode. I to je industrija, da kažemo, znači tu nema ničeg slučajno, to je marketing, influenceri, pratioci mode koji se pojavljuju kao publika. Su uvek vrlo, vrlo, da kažem, opremljeni i obučeni od strane tih modnih kuća, ali oni te neke komade, recimo, od prethodne sezone koje dobiju da nose te godine, vrlo vešto inkorporiraju i naprave da to bude zapravo street style. Da, mi vidimo sve te kadrove tih neobičnih nekih komada i uglavnom kada gledamo te revije visoke mode, kažemo ovo je predivno, ali kako bih ja to iznela ili kako se to uklopa u moj stil. Pa vrlo lako, jednostavno se kombinuje. To neko mora da ima i hrabrost, mora da ima malo i umeća, malo stila. Sve to u kombinaciji dođe dotle da i visoka moda može da bude vrlo kombinovana i vrlo laka za nošenje i u svakodnevnom životu. A kako to izgleda u svetu, kako kod nas? Rekli smo da je Pariz neka prestonica. Za širom svetu se održavaju revije, to nam je uvek interesantno da pogledamo. A kako to izgleda kod nas? Pa naša modna publika zaista godinama napreduje. Ja moram da pohvalim ukupno modnu publiku. S jedne strane postaju sve hrabriji i trude se da iznesu modne trendove. S jedne strane, opet kažem. Ali s druge strane, naša modna publika traži sigurnost u stranim brendovima. I okreće se tome da je mnogo jednostavnije i sigurnije nositi logo ili nešto što je onako svetski širom sveta priznato, jel? I na kraju lakše mi je platiti takav komad nego platiti dizajnerski domaći komad, mada ne mora uvek da znači da je to pravilo. Ali u svakom slučaju znači beže u tu neku sigurnost. Kažem, hrabriji su, ali ne toliko koliko bi možda mogli da budu. Mi ćemo nastaviti ovaj razgovor, a pre toga imamo jedan prilog. Pre nekoliko dana svet mode je napustila ikona stila, Jane Birkin. Bila je i glumica, pevačica, režiserka, a negde modnom svetu ostavila je kao pečat najnedostupniju i najskuplju torbu. Jane Birkin, pogledajmo priču o tome. Šik devojka, neobične prirodne lepote, upadljivih plavih očiju i nezaobilaznih šiški. Bila je ikona stila 60. i 70. godina i simbol šarmantnog spoja engleske i francuske kulture. Jednom rečju, Jane Birkin. Kada je nedavno preminula u Parizu u 76. godini života, rastužili su se mnogi koji su je voleli i pamtili po glumi, manekenstvu, pevanju na francuskom. Ali Jane je bila i više od toga. Žena sa stavom, aktivistkinja, humanitarac. We just come to help.
Poznata je po ulogama u kultnim filmskim ostvarenjima poput filma Bazen sa Alenom Delonom, Smrt na Nilu, Zlo pod sunce, ali je ostala u senci njena neobična uloga u partizanskom filmu 19 djevojaka i jedan mornar, u kome se pojavila zajedno sa partnerom famozne Hermes Birkin Tašne, čija cena je dostizala i do neverovatnih 380.000 dolara. Sama Jane je svoje primjerke torbi, kojih je do svoje 72. godine imala ukupno samo 5, volela da ukrašava perlama i nalepnicama, kako bi ih napravila što neobičnijim i unikatnijim. Jane Birkin su tokom života uručivana brojna priznanja, a ostaće upamćena kao žena različitih talenata i neobičnog životnog puta, koji je odlučila da provede u Parizu. Jane Birkin je jednu čitavu epohu modnu obeležila. Dakle, kakav je modni pečat ostavila u toj industriji? Dobro, Jane Birkin, za početak, pretpostavljam da nije ošte razmišljala o svom pečatu u vrijeme kad ga je ostavljala, obzirom da je bila glumica i pevačica. Ja je se najradije sećam po pesmama i po tome što je pevala. Ta Birkin tašna je stvarno postala, da kažem, ikona stila. Iskreno, kao dizajner, nisam nešto specijalno oduševljena samim dizajnom, jeste praktična. Ne znam zašto košta toliko koliko košta, ali to je opet i kao i uvek u modi, neka fama je doprinela tome i ta nedostupnost i ta igra koju Hermes kao brand igra sa svojim klijentima je dovela do toga da ona postane nešto što svi žele. To moramo i da kažemo da je možda postala statusni simbol, pa i tu negde porasla cena. Ali suštinski mi kao dizajneri, ja ne znam, mislim, nisam neko ko bi joj ikad poželeo. Mislim, niti mi treba ceger te vrste, iskreno. Pa to je, dakle, interesuje me kako dizajneri gledaju na takozvanu Birkinku, zato što je ona najskuplja na svetu, najnedostupnija i negde ona je sada... Ekonomisti kažu da je zapravo jedna od najboljih modnih investicija, zato što njena vrijednost sa godinama se povećava. Čini se da je, ne znam, najskuplja je beše bež od krokodilske kože. Jeste, to je od nekog krokodila sa platinastim okovom. I šta kažu dizajneri? Pa evo, ova dva dizajnera odmah da vam kažu, mislim, okej, da nam ih neko pokloni, možda bi ih i nosila. Vjerovatno, na nekom događaju bi prošetale da je imamo, ali ništa posebno. Tome ne težim, jer sam videla i Jasmina i ja smo videla mnogo sjajnih dizajnera naših, koji imaju fantastičan aksesor i torbe koje bi stvarno mogle da pariraju, opet kažem, dizajnu. I po izradu i po svemu. Tome što je to statusni simbol, mislim, i što je to Rolls Royce modnih aksesoara, to je okej. Upravo, to je važno da vas pitam, kakva je domaća modna scena, šta je to što vas inspiriše, šta je novo na domaćoj modnoj sceni, šta možemo očekivati u ovoj kolekcijama jesen-zima koje nam prestoje? Da, ta kolekcija tek dolazi. Posjećemo kolekciju, prvo da kažete, ova domaća scena, šta vas inspiriše? Evo, pričali smo o različitim stvarima. Pa ja stalno to ponavljam, mene generalno inspirišu male stvari. Inspirišu me fotografije, arhitektura, moda, literatura, pardon, umetnost literatura. Znači, to su bukvalno neki segmenti i trenuci u toku dana koji mi povuku misao na neku stranu i zapravo naprave čitavu neku priču oko koje vi na kraju napravite kolekciju. Inspiracija jednostavno dođe u svakodnevnom, bukvalno svakodnevnom životu. Da, to nisu neki trenuci kojima sad mi sedimo i razmišljamo. Jednostavno ovako jedan divan dan može da bude dobra inspiracija za nešto sledeće i za jedan dobar dan. Znači, Jasmina, možda jedan dobar dan bude inspiracija za neku vašu kolekciju. Mislim da će biti. Vrlo sam onako fascinirana ovim događajima na vodi, tako da je to odlična priča, početak jedne dobre priče. Možemo onda tako da kažemo, pa da bude onda priča možda na jesen o tome što ste nastavili. Kao autor inspiracije. Može letnja emisija da bude inspiracija za jednu jesenju kolekciju? Inspiracija je uvek apstraktna, znači to je njena suština i možete zaista iz svakog događaja da izvučete nešto što će vas povući. Verovatno bi nešto koleginica izvukla drugo, ja bi izvukla potpuno nešto drugo, to je doživljaj lični kako smo taj dan to nešto doživele. Ona na svoj način, ja na svoj i upravo tako se to i predstavi kroz kolekciju. Mi, gledajući otprilike vaše neke kolekcije koje ste izdali, vidi se recimo dosta geometrije u pojedinim. Da li onda to znači da je geometrija u tom trenutku bila vaša inspiracija, pa ste onda napravili neke... Pa evo recimo da, ta geometrija koju ste vi primetili, jedna od tih kolekcija baš bila inspirisana arhitekturom i nekom tom minimalističkom građevinom. Tako da, s te strane, da, moje kolekcije možda vuku s jedne strane i na minimalizam, zato što se ja ne koristim koloritom,
pa u tom nekom, da kažem, ono, dijapazonu od bele do crne, ovaj, u nijansama, vrlo često... Upravo belu, da, jeste, i vidimo jeste, ovo trenutno. Jeste kolekcija, ovaj, tako da tu često može da dođe do toga da to zapravo izgleda mnogo minimalnije nego što u suštini jeste. Ovaj, ali eto, to je recimo primer neke ovaj, dakle, trenutne inspiracije koje iznedrila kolekcija. Da, svedene boje, to belo i crno i te geometrijske figure, negde otprilike, kažete da je arhitektura baš za to bila. Ovo je koronska kolekcija na Digital Fashion Weeku, jeste, i posebno mi je draga, jer smo je pravili bez publike i bez nade u tom trenutku, ali eto, izašla. Da, poslednjeg dana nismo znali kako će to biti. Eto, to vreme je sada iza nas. A šta vas danas motiviše? Hoćete da nam otkrijete na kojoj kolekciji radite? Šta vas je smiljeno? Ove sezone još uvek se nisam razvila u tom pravcu. Još malo odmora i kolekcija počinje od septembra. A nećete vi nama da otkrijete, možda i znate, da li je geometrija, da li su cvetovi, šta je to? Dobro, šta procenjujete kao, recimo, neku boju, trend boju i trend motiv za... Sljedeće. Ja inače ne volim da dajem nikakve prognoze, ne zato što se toga nešto plašim, nego zato što generalno smatram opet da je moda lična stvar. Ono što primećujem kao trend zadnjih ovih meseci, to je prethodnih meseci, je taj neki tihi luksus, quiet luxury, znači pojednostavljene forme, jako skupi materijali, znači svila, kašmir i taj neki opušteni izgled, znači koji se prezentuje, a to je tako nešto fluidno, lagano, jednostavno. Širok oversize, nešto u tom. Jeste, što zaista vuče na taj neki tihi luksus gde dominirate svojim izgledom, a zapravo kad vas izanalizira neko, nema mnogo toga na vama. Meni ovaj razgovor bio jako inspirativan. Ne znam da li je bio i vama. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala, i vidimo se i nekom sledećom prilikom. Na Fashion Weeku. Na Fashion Weeku, nadam se, na nekoj revi. Najlepše vam hvala. Mi smo negde proleteli svetom mode i aktuelnostima, a sada idemo na mesto da vidimo odakle poleću avioni. Naša koleginica Svetlana Danilović nalazi se na aerodromu. Svetlana, da li se čujemo? Čujemo se, Vinka, pozdrav tebi i tvojim gošćama. Jedna od njih je rekla kako čeka da prođe godišnji odmor da bi dobila inspiraciju. E, odavde se kreće na godišnje odmore, tačnije ovo je mesto, dakle ljudi kreću u stvaranje porodičnih, ličnih uspomena i inspiracija. Iza mene je glavna zgrada aerodroma Nikola Tesla. Nekada je to bio bočni ulaz, sada će svi putnici ulaziti na ovaj centralni ulaz, a naš nekadašnji aerodrom čeka da i taj deo bude rekonstruisan. On se sada nalazi sa moje strane, sa moje leve strane, i u funkcije je, naravno. Ono što moram da kažem je, kada krećete na aerodrom i na svoja putovanja, kao što možete da vidite, kako naše kolege to kažu, saobraćaj umerenog intenziteta, dakle, krenite na vreme, možda nekih pola sata ranije nego što ste planirali. Beogradskim aerodromom svakoga dana u toku leta procirkuliše 25.000 ljudi, a aerodrom primi oko 260 što polaznih, što dolaznih letova. Veoma onako velika je cirkulacija ljudi što u tranzitu, što naših domaćih koji idu na putovanja. Tako, naoružajte se strpljenjem, krenite na vreme pre svega, jer informacija da čak 3 miliona ljudi od početka godina prošlo ovim našim izdanjima vam govori kolika je frekvencija ovog vazdušnog saobraćaja. Moram da kažem i da aerodrom ima i parking koji je malo dalje, kako to stjuardese kažu, napred pa levo. Ogromno parking mesto i sa tog parkinga svakih 10 minuta ide šatl autobus koji vas vozi do ove upravne zgrade, tako da nema potrebe da se pravi gužva na ovom mestu. Što se samog aerodroma tiče, on je obnovljen, to ste imali prilike da vidite i u našim drugim informativnim emisijama. Radi se na tome da se osposobe svi terminali. A onako lepa informacija je da će biti jedan lep komercijalan sadržaj, osim komercijalnog sadržaja, bit će tu igraonica za decu, a ima i projekat za kućne ljubimce, odnosno jedan pet spot gde ljudi koji putuju sa svojim kućnim ljubimcima imaju kutak iza njih da se okrepe, da se malo poigraju, što mislim da je lepa stvar. Jedino što je ostalo, to su ti smešteni kapaciteti, hotelski kapaciteti. Projekat i ideja postoje, ali o tome će se tek
uvek razmišljati i raditi, jer Beograd je danas, da kažem, domaćin i preko okeanskih letova za Chicago i New York, tako da je veliki broj i onih zainteresovanih turista koji bi možda jedan dan proveli u našem glavnom gradu kada doputuju, a tek potom leteli za Sjedinjene Američke Države. Ali to nije sve od onoga što moram da podelim i savet, da osim što se dolazi na vreme, da treba i da se pripreme sva dokumenta i takođe nemojte nositi sa sobom ni vodu, ni makazice, pincete, znamo da vam sve to treba, ali nema gledanja kroz prste, kao na svim evropskim destinacijama i svetskim, rentgenska kontrola je oštra. Takođe imajte i razumevanja, nisu kašnjena samo u Beogradu, već u svim evropskim metropolama i ovim letnjim destinacijama. Kasni se u Rimu, u Parizu, u Kopenhagenu, na Palma de Majorci, tako da je možda najpametnije da pre nego što krenete na aerodrom, proverite status svog leta i proverite statuse letova širom Evrope, da vidite da nije negde bilo štrajka kontrole letenja, štrajka zemaljskog osoblja, što se takođe dešavalo, što je usporilo saobraćaj i na našem aerodromu. Toliko za sada sa ove lokacije. Imam još dve interesantne priče za tebe, Vinka. Mi ćemo se sada premestiti u aerodromsku zgradu. Neću ti otkriti odakle ćemo se javiti, ali mislim da će ti se svideti naše iznenađenje. Najlepše ti hvala, Svetlana, na svim ovim informacijama i ne sumnjam da će naredne priče biti interesante, tako da te željno iščekujemo u programu dok mi nastavljamo dalje. Tokom leta održavaju se brojne kulturne manifestacije. Među njima su i bioskopi i bioskopske projekcije na otvorenom, koje su jako interesantne tokom leta. Postoje brojne lokacije na kojima se održavaju, a jedna je specifična, po čemu vidjet ćete u priči koja sledi. Ljubitelji filma i Jugoslovenske kinoteke i ove godine će moći da uživaju u otvorenom bioskopu na krovu Doma Vojske Srbije svake večeri od 21 sat. Trudili smo se da repertoar bude raznovrstan. Tu su filmovi iz najnoviji filmovi, filmovi iz prethodnih dekada, filmski klasici koje puštamo i u kinoteci, ali će sada publika imati priliku da ih vidi u restaurisanim verzijama i naravno 20 filmova koje je Jugoslovenska kinoteka restaurisala u okviru projekta A1. Na kome se projekcije održavaju na krovu, sa koga se pruža impresivan pogled. Ove godine otvoren je projekcijom filma Tar. Film Tarn je nekako obeležio prošlu godinu. Bio je zapažen, prikazan je ove godine na festu. Publika je pokazala veliko interesovanje. Pažnju publike privlači i specifičan prostor i omiljeni filmovi. U Domu Vojske, zato što ima verovatno jednu od najlepših terasa bioskopskih u Beogradu, ako ne jedinu. A što se filma Tarn tiče, veoma je poznat već još od kad je bio, čini mi se, na festu. Ja, nažalost, nisam tad mogla da ga pogledam zbog izuzetnog ostvarenja Kate Blanchett i uopšte zbog teme klasične muzike i odnosa među ljudima u umetničkom svetu i tako. To su neke možda i letnje teme zanimljive za večeras za bioskop. Predivna je ideja što se to već realizovalo još prošle godine, a naravno obnovili su i sad i zbog ove temperature i ovog vremena, to je fantastična ideja i užitak naravno, a pre svega i dobar film. Ja bih izdvojila sve, ali ajde da kažemo neke. Imitacija života, čuveni film Douglasa Sirka, Smrt u Veneciji, Lukina Viscontija, Ponoćni kauboj, Borsalino sa Alenom Delonom i Jean-Paul Belmondom u glavnim ulogama, Dugo toplo leto i Ben Quick, Paul Newman kao Ben Quick. Od novih filmova Belfast, Keneta Brane, koji je takođe imao vrlo, vrlo značajan uspeh prošle godine. Od najnovijih filmskih ostvarenja do klasika sedme umetnosti. Svake večeri do 31. augusta biće prikazano čak 48 pažljivo odabranih naslova. Filmovi, knjige, muzika, o mnogim stvarima ćemo pričati tokom ove emisije, ali pre svega trio Balkanske žice, ja hoću da vas pitam i šta snimate i gde nastupate, ali moram prvo da vas pitam ono što me najviše zanima, verujem i sve druge ljude, kako uspevate da svirate u šest ruku?
Pa evo, ja ću reći kao otac porodice da su to izmislili moji sinovi Nikola i Željko i da to nije tako lako kao što izgleda i nije lako kao što bi to bilo na klaviru jer šest ruku smetaju na žicama jedno drugoj. Tako da je to postao vremenom naš brend za proteklih 20 godina i manje više u svetu svi znaju trio Balkan Strings ili žice po toj numeri i po toj načinu izvođenja. Jeste jedini u tome? Jesmo, koliko mi znamo, a svakako smo prvi. Prvi. Prvi u svetu koji smo to pokušali i usudili se da to izvedemo na jednoj gitaru. Pa koliko vam je vremena trebalo da uvežbate numeru Havana Gila u šest ruku? Ponekad je to i nužda, recimo, kad putujemo avionom, izgubimo prtljag ili ostane samo jedna gitara, onda možemo da osviramo nešto na jednoj gitari. Ima još puno numera koje sviramo na jednoj gitari, pored Havana Gila, naravno. Koje su to numere? To me zanima. Koje još numere možete da izvedete? Svirali smo, recimo, čak i Nemoguću misiju, Kaljinku, sve zavisi od podneblja, ali je dosta to interesantno svakako publici kad vidi, bez obzira koja je numera u pitanju. Koliko vam vremena treba da izvežbate jednu numeru? Pa, otprilike ja kažem da se tako nešto svira na gitari, potreban je ceo život. Ceo život. Ceo život, tako. Dobro, mi ćemo sada da čujemo vas da svirate numeru koja se zove Balkan Swing No. 1. Tako je. Po čemu je ona posebna i nju nećete da svirate u šest ruku. Nećemo šestoručno da bi pokazali da znamo nešto i posebno. Šest ruku dali na tri gitare. Šest ruku dali na tri gitare. Pre toga bih samo rekao da u stvari swing i u ovoj emisiji inače zastupljen u našem programu, pošto mi sviramo fuziju klasične muzike, etno muzike, swinga i tako dalje. A festival koji pripremamo za sljedeći vikend je upravo sve to na jednom mestu. Crossover Music Fest pod nazivom Na raskrsnici se odigrava sljedećeg vikenda od 28. do 30. jula u Loznici i Banji Koviljači. Pored nas, koji tom prilikom slavimo 20 godina, jubilej 20 godina nastupa, nastupit će u petak 28. Salsa i Punto. Drugo veče u subotu 29. jula nastupit će trio Balkanske žice i etno jazz orkestra, a u nedelju, znači 30. jula, nastupit će Wonder Strings kvartet u Banji Koviljači. U redu. Vi ste i najavili gde ćete biti narednih dana, znači da svako ko želi može tamo da vas čuje, pa da vas čujemo mi sad ovde i naši gledalci. Balkan Swing No. 1, izvolite. Vidimo se u Loznici sledeći vikend. Hvala vam najlepše. Thank you.
najlepše vam hvala. Nadam se da ste mi uživali koliko i ja. Leto je vreme filmskih festivala i to brojnih filmskih festivala. Sarajevo, Sofest, Pula, Venecija. Upravo na Sofestu je nagrađen film Da li ste videli ovu ženu? Detaljnije o tome u priči koja sledi. Samo nam kaži gde si bila, evo, ja se neću ljutiti. Ne sećam se. Dugometražni debitanski film Da li ste videli ovu ženu, reditelja Matije Gluščevića i Dušana Zorića sa Ksenijom Marinković u glavnoj ulozi, a u koprodukciji RTS-a, osvojio je Grand Prix na nedavno održanom filmskom festivalu u Sopotu. Jako nam je drago da smo dobili nagradu na Sofestu. Evo sad je film napokon, ima tu neku domaću turneju po domaćim festivalima i uvijek je nekako lepo kad dobiješ priznanje u svojoj zemlji i od domaćeg žirija i od domaće publike. Okosnica priče u kojoj se smenjuju drama i komedija je pitanje ukalupljenosti u životne uloge, a priča je ispričana zapravo kroz tri paralelne priče. To isto za nas bio jedan proces, jedan eksperiment, jedna igra da mi isto istražujemo po samima sebi i da zapravo pravimo film o nama. I da pravimo film o tome šta nas plaši, šta nas uzbuđuje, za čim čeznemo i da sve te neke stvari ugrađujemo u našu glavnu junakinju, koja je zapravo onda postala predstavnica svih onih koji nisu imali hrabrost i nisu imali slobode da iskoče iz svoje kože i da nekako tragaju za sobom. Imam ja iznenađenje za vas. Porodila sam se. Ovo je moj muž Zoran. Nama je više bilo važno da publika zapravo ima neku slobodu da u odnosu na njihov unutrašnji svet i to šta publiku u tom trenutku muči ili nasmejava ili nadahnjuje, da se oni pronađu i da zapravo publika nije pasivni posmatrač iz kao mraka bioskopske sale, već da je publika taj deo koji nedostaje. A publika isto čini film. Tako da ja se nadam da mi time što smo tako zamislili, smo napravili jedan film koji svako ko gleda je drugačiji. Film Da li ste videli ovu ženu bioskopsku premijeru imao je u decembru prošle godine, a prikazan je i nagrađen na brojnim festivalima. Dobili smo za sada par nekih nagrada. Montažerka Olga Košarić u Veneciji dobila specijalno priznanje. U Bangkoku smo dobili nagradu za režiju, u Ženevi isto nagradu kritike. Na FAF-u smo dobili glavnu nagradu i sad u Sopotu. Po nagrade uvek znače, mislim, to je neka potvrda da ipak neko ceni to što si uradio. I ne mogu da kažem da, mislim, ti svakako kad praviš film, deo ne cela, ti polaziš od nečeg unutrašnjeg što tebe ispunjava, ali deo očekivanja je da će to sad nekome se svidi. I mislim, kompeticija je sastavni deo pravljanja filmova. Mi svi to očekujemo. To je proces koji je trajao skoro 6 godina i potrebno je veliko strpljenje i velika vera u taj film da ostaneš od početka do kraja tu. Na filmskom festivalu u Puli koji je u toku našao se i ovaj film. Ide veliki broj ekipe, to je koji u Veneciji, ko neka mala ekskurzija gde sad mi slavimo to što smo 6 godina radili, pa je došlo vreme da malo uživamo u tome. Kroz tri različita života, jedna sredovečna žena pokušava da iskoči iz svoje kože. To su samo neke od preporuka filmova za ovo leto. Kasnije ćemo isto učiniti i sa knjigama. Međutim, pre toga sledi jedna priča o knjizi koja je, o kultnoj knjizi koja je iznedrila jedan kultni film. Prošlo je tačno 50 godina od kada je dramski pisac Dušan Kovačević napisao dramu Maratonci trče počasni krug. Takođe, obeležava se tačno 40 godina od premijere istoimenog filma, a naravno i 40, to jest 50 godina od premijere čuvene predstave Radovan III. Tako da imamo 2, odnosno 3 jubileja. U priči koja sledi, akademik Dušan Kovačević nam govori o ovim svojim velikim jubilejima, pa predlažem da to pogledamo. Deco, evo vam za sladoled, ali da trčite kroz varoš i da vičete da ponovo radi bioskop. Ponovo radi bioskop, ponovo radi bioskop. Ajde. Slavne replike, nezaboravne scene i maestralno odigrane uloge glumaca koji su obeležili jednu filmsku epohu, asocijacija su na velika dela Maratonci trče počasni krug i Radovan III, dramskog pisca akademika Dušana Kovačevića.
da polji bando pokvarena! Ove godine je tačno 50 godina od izvođenja mojih drama u ateliju 212. Te davne godine, 1973. izvedene su drame Maratonci trče počasni plug i Radovan III. Prošlo je pola veka života tih drama i moga života. Ovo prvo je lepo, a ovo drugo je malo zabrinjavajuće. Te dve drame i danas se igraju na mnogim scenama. I film Maratonci trče počasni krug obeležava 40 godina od premijere 1983. godine. Mnogi današnji gledaoci tog filma i predstava nisu bili rođeni kad su oni stvarani. I to je najveći kompliment za sve nas koji smo realizovali te priče. Često čujem reči i rečenice iz drama i filmova koje sam pisao u prošlom veku. I onda imam osjećaj da nisam uzalud trošio papir i filmsku traku. I 50 godina života i rada. A stalo 16 metara kad sam ja zgrabio u ove ruke kad sam... Pa kako piše čaj stolk jasno? Stolk jasno kako piše? Piše normalno, ovako piše. Film Maratonci trče počasni krug je među prvim koje je Jugoslovenska kinoteka restaurisala i udahnula joj novi život. Laki misli... Ja ne mislim, ja samo predlažem, a vi odlučite. Pa kog djavola da odluči kad ne znamo o čemu se radi? Govorite već jedan put. Tiše, brate, probudit ćeš dete. Ume samo da se dere. Za sve generacije i za najmanje narednih 50 godina, čuveni Maratonci i Radovan III nastavit će da sigurno trče počasni krug. Zauvek Maratonci trče počasni krug i zauvek Radovan III. I sada ćemo vam preporučiti još neke naslove koje predlažemo da pročitate ovog leta. To će učiniti ovog puta naš gost, gospodin Petar Arbutina. Dobro nam došli. Koje to knjige želite da nam izdvojite danas da predložimo našim gledalcima? Znate kako, ja sam od onih ljudi koji smatraju da odmor ne podrazumeva laku literaturu. Da kako da podrazumeva čak i nekakvu vrstu osobene pozornosti vezane za teme koje mi možda ne možemo da tretiramo ili da čitamo na pravi način kada smo zauzeti poslom ili kada prosto nemamo toliko vremena i mogućnosti za koncentraciju. Ali u svakom slučaju trebaju da budu knjige koje će na neki način da prošire našu perspektivu, nekakav naš svakodnevni diskurs. Tako da ja ne pristajem na one formulacije, znate, laka literatura za leto. To imam posla. Prvo, što ne smatram, postoje laka i teška literatura, postoje dobre i loše knjige. Zato sam ja doneo danas dobre knjige koje će nekome da prošire malo perspektivu i koje će prosto nekako oplemeniti, pa možda, zašto ne reći i tako, i dosadne letnje dane. Jedna svakako jeste Dominik Fernandez, Italijom izvan utabanih puteva. Fernandez je jedan... On je veliki ljubitelj Italije, ali tako? Italije i Rusije, recimo, vrlo zanimljivo. Mi smo objavili njegovu knjigu Rečnik zaljubljenika u Rusiji. A ovde se kaže da je Dominik Fernandez zaljubljenik u Italiju i da je u stvari u ovoj knjizi želeo da predstavi sve one zabačene delove Italije o kojima on svašta zna, pa da to prenese čitaocima. Šta još možete da kažete o ovoj knjizi? Turističko interesovanje, ili uopšte interesovanje iz pozicije novih predela za jednu zemlju, uglavnom prolazi ili polazi ili se završava u izvesnim umetničkim, društvenim ili ne znam nijakakvim stereotipima. Tako da neko ko je video Sikstinsku kapelu smatra da je video uglavnom ono što je najbolje u Italiji. Međutim, Fernandez je tako dobar putnik koji, recimo, otkriva jednu veliku kulturu koja nužno ne mora da bude na velikim i važnim mestima. Odnosno, ona se možda čak i bolje vidi na onim mestima na kojima retko turisti odlaze, a koja da kako pripadaju ili stvaraju ili definišu taj areal visoke i velike kulture. Čudit ćete se kakve sve kakva sve mesta i kakve sve umetnike na najneobičnijim i najneočekivanijim mestima on otkriva. I ja smatram da je to u stvari način da se putuje. Znate, De Rocco je jednom rekao da je u jednoj zabačenoj južnoj italijanskoj ili crkvici na jugu Italije
našao jednu sliku Ticijana koja se perutala. Pa je onda uzeo jedno parčence, jedan opiljak te slike i stavio u svoju beležnicu i kaže, dugo sam pričao da imam originalnog Ticijana. Dakle, ako ne možemo da odemo u Italiju, možemo pročitamo ovu knjigu i da putujemo u mislima kroz te predivne predele. Mislim da nakon toga svakako bi trebali da odemo. A jedna knjiga koju ste nam doneli, to sam videla, je napisana prije 164 godine. Koja je to? To je knjiga Charlesa Dickensa London. Da. I sad znate kako, imate recimo kada... Sad putujemo Joyce piše o Dublinu, vi imate jedan sasvim drugačiji doživljaj Dublina i Dublinaca. Kada Dickens piše o Londonu, onda recimo u tim njegovim napisima koji su vrlo zanimljivi, duhoviti, plastični, neobični, možete da nađete sve ono što da kako jeste bilo osnova ili što je možda nekakva perspektiva njegovih romana. Od Olivera Twista, Božićne priče, do svega onoga što je London i uopšte taj period viktorijanske Engleske, zahvaljujući Dickensu, učinilo večim. Ili kao što recimo Aleksandar Genis, govoreći i opisujući jedno škotsko jelo, kaže, bez ovoga jela Škotska ne postoji, kao Božić bez Dickensa. Da, tako i u tom Londonu faktički ćemo dobiti jednu potpuno zanimljivu sliku Londona. Ona se naravno promenila, međutim, ta Dickensov opis, pre svega karaktera, znate, nije to putovanje londonskim ulicama, nego svim onim što London znači, u stvari, u suštini, jel? A, eto, sad smo prošli kroz Italiju, pa smo pričali o Londonu, a jedna priča koju ste nam doneli govori je o putopisu iz 1939. godine, ali tako? Tako je, da. To je okrutni put. Evo, Majari, Anne-Marie Schwarzenbach kreću iz Švajcarske do Afganistana. Dobro. U pitanju 1939. godine. 1939. godine u Novom Fordu. Pod naslov te knjige jesu dve žene i Ford na putu za Afganistan. Naravno, to nije reklama za Ford, nego je prosto jako dobro ispalo sve. I kako su se one provele na tom putu? Tako je, jako dobro zvuči. Međutim, vrlo je zanimljivo taj put kojim oni idu i oni faktički idu kao... kao, ne znam, kao Magellani, znate, i one prolaze i kroz Jugoslaviju, tadašnju Jugoslaviju, i kroz Bugarsku. Vrlo su zanimljivi ti zapisi. U stvari, Ela Majar je, ona to na jednom mestu misli da i kaže, ja sam želela da budem iznad zakona ovog sveta. Znate, a čovek ako ne učestvuje u prostoru, ali ako ne sazna prostor, on ne može nužno da učestvuje ni u svojoj sudbini. I ja mislim da, recimo, upravo njih dve su pokušale da nekako pomire i prostor i vreme i sve te vrlo zanimljive i često suprotstavljene kulture koje su na tom potezu od Švajcarske do Afganistana sretale, tumačile i na jedan vrlo neobičan način. Po meni je to možda jedan od najznačajnijih putopisa ikada napisanih. Ne zbog toga što ga pisale žene, nego zbog toga što žene, kako bih rekao, imaju drugačije opažanje. I drugačije je fokusiranost na nekakve stvari i pojave. A upravo je pod naslov jedne od knjiga koje ste nam doneli, Šest žena, šest ljubavi, jedno stoleće. Koja je to knjiga? To je knjiga o Maxu Ernstu. Eto, to još govori sada neki ovako, kako bih rekao, manje oprezan čitalac bi trebao da kaže, znate, kao ne mogu da čitamo da dajstima umetnicima, ne znam, nija na plaži ili na odmoru. Međutim, ta knjiga Maxa Ernsta jeste u stvari možda knjiga koja opisuje ili koja je model kako treba pisati u jednom umetniku. Pisati na način da na neki, s jedne strane učinite većim jedno njegovo delo, ali sa druge strane da na jedan vrlo zanimljiv, čitljiv, dinamičan, pa čak i avanturistički način opišete u stvari sve te njegove dubinske, unutrašnje nemire koje su istvorili delo. Najlepše vam hvala o ovim divnim pričama. Mogli bismo ovako kroz knjige da putujemo čitavim svetom. Doneli ste nam još jednu knjigu, to je Samo jedno proleće, a u nekoj drugoj emisiji ćemo pričati o još preporuka knjige. Najlepše vam hvala na gostovanju. Dugo je leto, samo se jedno. Dugo je leto i mi imamo još mnogo toga da kažemo u današnjoj emisiji, ali pre toga idemo na kratak predah. Brzo se vraćamo. Moja curica, izgubila sam, ja ga našo, pa ne da. Sanja ona čak o Hollywoodu, i šta se zabiva? Glavna zvezda je, potpisuje se, nekom tipu iz Rima.
Danas smo mnogo vremena posvetili priči o knjigama, o filmovima i neizbežno je da razgovaramo i o internetu, još jednom mediju. O tome razgovaramo sa Majom Vukadinović, kulturologom. Dobro nam došli u jedan dobar dana, Adi. Hvala na pozivu. Želim da porazgovaramo malo o internetu i o tim nekim novim trendovima. Dakle, više nije novost o tome da se mediji menjaju, pa me zanima da porazgovaramo o tim novim trendovima i o tome šta kažu stručnjaci. Koliko je internet prevagnuo, da li je prevagnuo u odnosu na televiziju, na radio i u kom segmentu i kako sad otprilike stoji ta, da kažem, statistika? Pa i neka istraživanja novija kod nas rađena, recimo, pokazuju da i dalje ljudi koriste tradicionalne medije, dakle televiziju, novine, radio i to su uglavnom stari ljudi. Dok za neku mlađu populaciju internet je definitivno najvažniji medij, to pre svega društvene mreže. I one se menjaju, ta statistika se menja tokom vremena. U nekom periodu pre 10 godina najpopularnija društvena mreža je bio Facebook, pa u nekom trenutku je to bio Instagram, sada je to TikTok, koji ima negde oko 1 milijardu nešto i više korisnika u celom svetu. I ne samo što se menjaju načini na koji se koriste mediji, veoma je zanimljivo da recimo čak i tradicionalna televizija više se ne gleda u porodičnom krugu, ne gleda se na onaj način kao što je to nekada bilo, već svako recimo na nekom svom uređaju, recimo mobilnom telefonu, tabletu i tako dalje, posmatra neke i televizijske sadržaje. S druge strane, što se društvenih mreža tiče, tu je isto interesantno da sve više ljudi sami na svojim uređajima koriste različite sadržaje i da mi je mnogo važnije kakav je neki sadržaj, a ne to toliko koga je proizveo. Da li je to uradila recimo neka produkcija, neka velika ekipa ili tu radio jedan pojedinac koji recimo ima neki podcast. I ne možemo u suštini da podelimo tu publiku na stariju i mlađu jer je to sve na nekakav način povezano i televizija ima svoju publiku. Radio je imao pad broja te publike generalno, kada govorimo po decenijama, pa se ponovo vratio kada smo počeli da ga slušamo u kolima, pa tako ta transformacija medija možda se odnosi na televiziju. Ali kada upoređujemo internet i kada upoređujemo televiziju, dakle, po čemu se razlikuju sadržaji i ljudi koji su popularni na internetu ili na televiziji? Pa, televizija je ostala verna nekoj ozbiljnoj produkciji i mnogo veći broj ljudi je neophodan da bi se jedan televizijski sadržaj kreirao. Recimo da bi neko uradio neki podcast ili napravio YouTube kanal ili bilo koji sadržaj za društvene mreže, to neko može i sam da uradi. E sad, i u tom smislu promenili su se i načini, pre svega, kako neka osoba postaje medijski prepoznatljiva, poznata pa i slavna. Recimo, pre nekih 10 godina dovoljno je bilo pojaviti se u nekom reality programu, recimo na televiziji. Danas ti načini kako se dolazi do medijske prepoznatljivosti, slave ili popularnosti su uglavnom vezani, pogotovo kada govorimo o mlađoj generaciji, za internet, odnosno za najviše podcaste, YouTube kanale i TikTok. I sada zaista mnogi mlade ljudi imaju neke svoje digitalne platforme gde prave neke najrazličitije sadržaje od nekih korisnih, kao što su neki edukativni sadržaji kojih nažalost ima manje ili mi primećujemo da takvi sadržaj ima manje, do nekih sadržaja koji su vezani za šminku, hranu, video igre, najrazličitije vrste saveta koje daju ljudi koji su upućeni ili ne baš možda toliko upućeni, ali negde interesantni po tome što kreiraju nekoj masovnijoj publici. Da li danas lakše ljudi postaju zvezde pomoću interneta nego što su ranije postali pomoću televizije? Da li se to brže dešava? Da, to se dešava brže jer više nema tih čuvara kapija, odnosno moguće je prevazići takozvane čuvare kapija, da li su to urednici, produkcijske kuće, dakle, čitava ta medijska mašinerija, čitava medijska industrija. Kažem, dovoljno je nekad imati samo dobar laptop, dobar mikrofon, dobru kameru, nekad se to može naravno snimiti i običnim mobilnim telefonom, malo kvalitetnijim. Imati, naravno, te vještine, poznavanje multimedije je danas neophodno da bi neko uopšte kreirao bilo koji sadržaj za digitalne platforme i poznavati marketing. I ukoliko neko posjeduje sve te vještine i ume da prepozna publiku kojoj bi taj sadržaj bio namenjen, on može da postane na neki način prepoznat. Ali sećam se da kada ste govorili o zvezdama subkulture i kada ste pisali o tome, vi kažete da oni postaju brže zvezde, ali se
ta popularnost brže smanjuje. Je li to tako? Jeste, jeste. Pa, to je to su neke instant zvezde. To je i sada tako. Te zvezde supermarketu kulture su manje više bile vezane za sferu reality programa i takve neke medijske, sad je to i na internetu, medijske sadržaje. Tako, sada internet je zaista sve promenio. I čitav taj koncept nove medijske slave sa pojavom takozvanih uticajnih pojedinaca, odnosno influencera, je dobio potpuno jednu novu boju. I možemo da kažemo da su to uglavnom mlade ljudi, da njihova slava, pa možda da traje koliko im traje popularnost od njihovog sadržaja. To može da bude i jedan dan, i nedelju dana, i mesec dana, ali u nekim malobrojnim slučajevima i mnogo duže. Jasno, najlepše vam hvala, Majo. Mi bismo sada mogli o ovoj temi da pričamo još mnogo, mnogo, ali da vidimo gde se trenutno nalazi naša koleginica Svetlana Danilović. Ona bi trebala da je negde na aerodromu. Svetlana, da li se čujemo? Zdravo, Vinka, ponovo. Da, čujemo se. Lepe preporuke tvojih gostiju za knjige. Moje sledeće sagovornice nemaju vremena da čitaju na radnom mestu, ali verujem da su im tvoje preporuke dobro došle, jer kada dođu kući, verujem da ne žele onako u nekom svom prvom periodu da izgovore ni jednu jedinu Bravo, rečenicu. Nalazimo se u delu gde se daju informacije. Poslim, moje sagovornice... Poslije da se objavljuje polazak aviona na liniji 202 za Tivat, izlaz C04. Final caller, Serbia announces the departure of the flight number 202 to Tivat, gate 04. Poslednji poziv, Serbia objavljuje polazak aviona za Tivat, izlaz C04. Dakle, dame, Slađana i Svetlana zadužene su da putnici imaju pravovremene, blagovremene informacije svega onoga što se dešava na aerodromu, tako je. Pre svega ovim letovima, to smo sada čuli, ali o promenama izlaza, gejtova i svega. Da, to su neke obavije koje nisu česte, da kažemo za razliku od ovih standardnih pozivanja gejtova, putnika, transfernih putnika i tako dalje. Imamo i objave koje se daju, da kažemo, u slučajevima pada informacionog sistema, nestanak električne energije, pa onda ne rade stepenice, liftovi. Znači, putnici u svakom slučaju radi njihove sigurnosti i bezbednosti moraju da čuju te objave. Dakle, vas dve dame se trudite da nema konfuzije i da se svi lepo osjećaju na aerodromu. Tako je, ta ljubaznost i da izađemo u susret putnicima, da se lakše snađu, pogotovo sad u ovom novom delu. Imamo dosta putnika koji su ove godine prvi put na aerodromu, tako da je to malo, što se kaže, za njih i konfuzno. Vidi se i po njihovim izrazima lica kad je putnik i uplašen, izbunjen, zabrinut, prosto ne zna na koju će stranu, šta treba, koja procedura i koji su tokovi putnika. Koliko objava u vašoj smeni, na primer, vi imate? Koliko puta izgovorite ove informacije? Što se tiče ovih standardnih i na zahtev predstavnika kompanije, sigurno više od 1000 u toku jednog smenskog dana od 12 sati. A ovde, dakle, vi dajete informacije iznutra, ali vama i na šalter dolaze putnici? Da, fizički prilaze fizički putnici, tako je, gde ih mi usmeravamo na šaltere za registraciju, znači tokove putnika, prvo od registracije, onda pasoške kontrole, security check-ina tranzitnog dela koji su gejtovi i ne umeju da pročitaju kartu i tako dalje. I ko se više obraća, naši putnici ili stranci? Naši putnici. Strani putnici su već u velikoj meri, da se kaže, snalažljivi, jer oni su, kažem, u odnosu na aerodrom od pre 20 godina i sada protok putnika je mnogo veći. Vidim da ste strpljive i jedna i druga. Imali ste i neke interesantne situacije, je li tako? Više nego interesantne. Da, u vašem, da kažem, dugogodišnjem iskustvu. Ali onako najsmešnije ili najinteresantnije anegdote su vezane za putnike koji prvi put putuju. Tako je, upravo to. Putnici koji se prvi put pojave na šalteru čuju sa strane ili od nekoga. Prosto ne znaju šta znači reč čekiranje i onda dođu i kažu gde je ovde čekičarenje, na primer za leta i taj, gde vam se nalazi Terminator 2, onda bilo je u super, stigla sam na eskadrilu letećih krila za Beogradski aerodrom. Onda je jedan putnik došao i kaže, meni su rekli da se javim Nikoli Tesli kad dođem na aerodrom. Tako da imalo je dosta tu šaljivih ovako, a i manje
Da, i ono što je lepo što sam čula da zaista pomognete svakom putniku i da... Izađemo u susret svakom putniku. Potpuno, i evo, ja sam se uverila kako ste uvek ljubazne, fine, smirene i to u kontinuitetu bez premaha. Pa to je taj prvi utisak koji u stvari... Prvi kontakt sa putnikom je u stvari taj pogled očima. Da. Tako da vi u stvari i prepoznate po njima u kakvom su oni stanju, kažem. Da li su uplašeni, zabrinuti, da li je neko propustio let ili izgubio. Znači, u svakom slučaju morate mu pomoći i trudimo se zaista da bude tako. Hvala vam, dame. Ostavit ćemo vas, zdravite. Hvala što ste izdvojile svoje vreme. Vinka, toliko za sada sa aerodroma, ali kao što sam ti obećala, imamo i treće uključenje koje će za tebe biti predlog gde i kako da provedeš lep i uzbudljiv vikend. Hvala Svetlana, najlepše i tebi i sagovornicama. One termini su bili jako zanimljivi, mi se ovde i dalje tome smemo i čekamo naravno tvoju priču. A u toku je velika humanitarna akcija koja će okupiti čak 800 dece. Sa nama u gostima je Arno Gujon. Dobrodošli, gospodine Gujon. Hvala što ste tu sa nama. O kakvoj akciji se radi? Dobar dan vama i vašim gledalcima. Sa tople, ali pre sjajne i pre lepe Ade Ciganije u Beogradu. Evo, akcija u pitanju su kampovi letni za decu iz našeg regiona. To je akcija koju sprovodi Uprava za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu, na čijem sam čelu već 2,5 godine. I naš cilj je da svako rođeno dete, odnosno srpsko dete rođeno u regionu, u zemljama poput Makedonije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Makedonije, Rumunije, Crne Gore i da ne nabrajam dalje, ima priliku da upozna Srbiju, da upozna Beograd. Prvi put ove godine to radimo i ta akcija će biti tradicionalna, to ćemo realizovati svake godine. I evo već u nedelju nam dolaze deca iz Makedonije, njih 90. Ono što je zanimljivo jeste da će akcija okupiti čak 800 dece, da će se održavati do kraja avgusta i da će zapravo kamp biti ovde na Adi. Pa kamp će biti u Beogradu, mi ćemo da obiđemo i Hram Svetog Save i Narodnu skupštinu i muzej Nikole Tesle, Narodni muzej, razne aktivnosti smo planirali i naravno, pošto je letni period, gde boraviti u Beogradu osim na Adi. Tako da ćemo imati i kupanje i letnje druženje ovde i u gradu na vodi, bit će deci veoma, veoma lepo. Imaćemo i bioskop, odnosno ići ćemo na bioskop, na razne predstave pozorišne, tako da smo napravili veoma sadržajan boravak za tu decu koja dolaze iz manjih mesta, na primjer iz Bosne i Hercegovine, iz Glamoča, iz Grahova, iz Drvara, Bosanskog Petrovca, iz Mostara. I njima će biti velika stvar da budu u svom Beogradu, u svojoj Srbiji, jer većina te dece nikad nije boravila u svojoj matici. Koji je uzrast dece i kako im je omogućeno ovde prijavljivanje, da kažem? Deca imaju od 12 do 18 godina. Mi smo sve to radili u saradnji sa krovnim organizacijama Srba iz regiona i oni su izabrali decu na osnovu toga koje dete je već boravilo ovde, a koje nije. A koje sve aktivnosti imate, nabrojali ste neke, ili imate i neke sportske aktivnosti? Imamo naravno i sportske aktivnosti i u vodi i na terenima. Imamo obezbeđeni razni tereni za sport, za futbol, za košarku. Imaće svakog jutra također gimnastiku. Tako da će sve biti u duhu da se deca druže, upoznaju i eto, da te veze koje će se učvrstiti za vreme njihovog boravka u Srbiji ostanu u pamćenje za uvek. Prvi kamp je, dakle, sada u nedelju. Sada u nedelju, da. 23. jula. A kažite nam, kada su sledeći termini? Tada će doći deca iz Makedonije, je li tako? Koji su sledeći termini održavanja? Da, sad dolaze deca iz Makedonije, onda nam dolaze deca iz Crne Gore, onda iz Hrvatske, onda iz Rumunije, i šta sam zaboravio, Bosne i Hercegovine. Bosne i Hercegovine, Natanova. Da, i to do kraja avgusta. Znači, poslednji kamp se završava 29. avgusta. Tako da ćemo imati razne aktivnosti. I eto, stvarno sam presrećan zbog toga, zato što tokom mojih obilazaka regiona, u razgovoru sa roditeljima i sa decom, video sam da oni veoma često ne poznaju Srbiju, a vole je. Srbija im je u srcu, a sad će je otkriti. Najlepše vam hvala na gostovanju. Čestitamo i želimo mnogo sreće u organizaciji ovog kampa i da se deca provedu predivno
na svim aktivnostima do kraja avgusta. Najlepše vam hvala na gostovanju. Hvala vama i hvala što sam imao priliku da razgovaram o tome sa vama pred vašim gledalcima. Hvala što ste bili naš gost. A ljubitelji elektronske muzike, džeza i hip-hopa sigurno znaju ko je Giles Peterson. Poznati BBC voditelj je i slavni DJ, a sutra u Barutani zabavljaće beogradsku publiku 11. put. Više o tome u narednom priči. Giles Peterson važi i za odličnog poznavaoca džeza bivše Jugoslavije. Njegovi setovi oslanjaju se na afrobitove. Uticao je na nastanak acid džeza, prvi je emitovao Amy Winehouse i to na programu BBC-a. Tajna njegovog uspeha su dobar ukus i posvećeni rad. Giles nam stvarno daje mogućnost da vidimo gde su koreni trenutne moderne elektronske muzike koje se zaista kriju u džezu, u funku, u soulu, u nekim afričkim ritmovima, u brazilskim ritmovima, u kubanskim ritmovima. Čuveni umetnik na gramofonima je majstor najdužih setova, smatra se hodajućom istorijom klabinga, a njegovi nastupi su i prozor u budućnost elektronske muzike. Pozornicu će deliti sa legendama beogradske klubske scene, DJ Pepeom i DJ Brkom, ekspertima za house i disco muziku. Praktično na sceni Barutane te večeri će biti 100 godina DJ iskustva, jer pre Gilesa nastupamo moji kolega DJ Pepe i ja, koji smo na sceni Beogradskoj već nekih 30 godina, a Giles na globalnoj već 40. Znači, kad se to sabere, to je otprilike 100 godina DJ iskustva. Tako da je ovo vrlo nesvakidašnji klabirski događaj i ulazi realno u domen kulture više nego neke zabave i nekog rejva koji se obično dešava u prostoru Barutane. U subotu 22. jula Barutana će zabeležiti čak 12. beogradski nastup Gilesa Petersona. Govorili smo tako u emisiji o društvenim mrežama, pa je sada vreme da našoj koleginici Mariji Popović uputimo jednu čestitku upravo za nagradu koju je dobila od YouTube-a. Marija Popović, autor emisije RTS Ordinacije, naša gošća. Marija, dobrodošla. Hvala i hvala na čestitkama u ime cele ekipe RTS Ordinacije. U ime moje ime, naravno i u ime svih kolega, čestitamo vam na srebrnoj plaketi koju ste dobili od YouTube-a za zvanični kanal RTS Ordinacije, 100.000 pratilaca. Pa, čestito. Šta to znači za tebi i za celu ekipu? Pa znači mnogo, mladi će sigurno znati kad kažem da je to praktično sadržaj koji se sam za sebe izborio na YouTube-u. Nismo ga sponzorisali. Ko prati mrežu znači o čemu pričam. Ali znači mnogo zato što je to jedno veliko poverenje. Posle 7 godina mi smo se zaista trudili da ponudimo gledaocima kvalitetne, upotrebljive informacije, proverene savete koji mogu da im pomognu. To je evo sada, kako da kažem, i dobilo neku vrstu priznanja, ali nam je isto tako jednako važno da zadovoljimo i publiku koja nas gleda ispred malih ekrana, jer nisu svi, kako da kažem, raspoloženi da prate emisiju na YouTube. Ono što je dobro jeste što odmah posle emitovanja svako može da pogleda ukoliko je nešto propustio, zaboravio, nije dobro čuo, vratio, nije zapisao neki recept koji mu je bio možda značajan. Tako da znači nama dosta i mreže da širimo svest o zdravlju, ali, kako da kažem, ipak je televizija ono najvažnije i tu je najveći broj gledalaca. Televizije, da. Veliki broj pratilaca na YouTube-u i pregleda na YouTube-u možda vam i sugerišu koje su to sadržaje najinteresantni publici na YouTube-u. Pa da li su to saveti, da li je to da se vrate posle emisije pa da možda pogledaju detaljnije o nekom problemu o kojem ste pričali pa da se informišu. Šta zaključuješ? Pa to su uvek, kako da kažem, bile istine i zablude. Sve što je intrigantno, sve što nije, kako da kažem, razjašnjeno do kraja u nekom smislu neke rasprave. Uvek su to teme koje imaju veze sa kardiologijom, sa endokrinologijom, problemi štitaste žlezde, dijabetes, insulin, ishrana, dijete. Mislim, to je nešto što zaista ljude zanima, recimo, detoksikacija organizma. Sve ono što ima veze sa svakodnevnim navikama njih zaista zanima. I ja ću iskoristiti ovu priliku da zahvalim svim lekarima, svim javnim ličnostima, svim nutricionistima, farmaceutima, tehnolozima, ljudima iz sveta sporta, dakle fitness trenerima, da nekog ne zaboravimo, oprostite, ali zaista to je ogroman broj ljudi koji je prošao kroz našu ordinaciju preko 160 emisija
i dakle da nije njih koji su bili raspoloženi da tako jednostavno pričaju, da otvoreno pričaju, mislim na javne ličnosti, sigurno mi ne bismo beležili ovakve uspješe. Da, veliki broj stručnjaka i poznatih ličnosti koji su prosto delili te svoje priče sa nama. Da li možda vidiš na YouTube-u prema broju pregleda i teme koje najviše interesuju ljude? Pa da, to su obično te teme koje i jesu, da tako kažem, najzastupljenije kao problemi. Pomenula si kardiologiju, da li su to možda sada i psihološki problemi. Emisija je krenula 2016. godine, mi sad očekujemo vašu 8. sezonu, svaka čast. Kako sada gledaš na 2016. godinu, na taj početak? Pa, sada mi je simpatično, ali sećam se da sam se tada prilično nervirala, jer sam želela da sve ispadne kako treba. Svaki početak je težak, stižu nagrade. Tako je, tako je. Ali sada kada se osvrnem, puno mi je srce svima nama koji radimo ordinaciju, zato što je uložen trud imao rezultate i mi smo ponosni stvarno, pa i kroz evo, mislim, zdravlje je na svakom koraku, zaista, kad pogledamo od toga kako idemo na posao. Da li ćemo sesti u kafić preko puta koga je ambrozija na koju smo alergični. Šta ćemo pojesti? Da li ćemo imati prečišćivač vazduha kad su zagađeni dani? Kako klimu? Mislim, sve je to nešto što, kako da kažem, tangira svakog od nas, pa ipak nam treba neko znanje o zdravlju. Ne možemo da kažemo, e pa baš nas ništa ne zanima. Upravo to zdravlje je najvažnije i onda nas sve to zanima. Da li su se tokom korone promenili možda prioriteti, da li su danas značajnije teme u vezi sa psihološkim stanjem ljudi? Pa jesu. Ljudi su se, čini mi se, malo i umorili i sad im je potrebno da, kako da kažem, da nađu neke jednostavne savete kako da se vrate u kolosek i žive što mirnije, što manje stresa, ako je to ikako moguće. Mislim, i kad pitamo lekare, šta je osnovni uzrok svake bolesti, ispostavi se da je stres. Mislim, a naravno, čovek nekada vrlo teško to artikuliše, pobedi, objasni sebi. Mi se nekim stvarima smejemo za 10 godina. Ali to možda može i da bude reper. Ako u datom trenutku nešto stresno, pa porazmislite da li ćete se oko toga nervirati za 10 godina. Ako mislite da nećete, onda to i nije baš neka tema koja iziskuje mnogo nerava. Marija, čestitam još jednom. Hvala. I mnogo hvala na gostovanju. Hvala. Mi očekujemo 8. sezonu i nove teme i nove emisije. A donela sam ti jedno malo pomoćno sredstvo. A biniš o mom zdravlju, mnogo ti hvala. Da se ne skuvaš. A to ćeš mi ostaviti. Da, ostavljam ti. Možeš i balončiće da atmosferu ovde ulepšaš kada je muzički deo. Marija, mnogo ti hvala. Brineš o zdravlju svih nas. Mnogo ti hvala. Ovo je osnovno sredstvo. Ne možemo bez lepeze ili nečeg da se raslađemo. Hvala i tebi, Vinka, i celoj ekipi. Hvala. Odebrali smo jedan kratak insert iz emisije RTS Ordinacija. Tema je pušenje i zdravstveni problemi. Sagovornik Irfan Mensur između mnogobrojnih stručnjaka i javnih ličnosti koji su bili tvoji gosti. Da pogledamo. Ajde se podsjeti. Ja sam u kolima dok su me vozili da me otvore i stavio 3 bajpasa, još 3 cigarete popušio. Ovi ljudi ne mogu da veruju. Kaže, pa jeste vi normalni? Pa rekao, ne, normalan sam. Jer ili su posljednje, ili su posljednje. Razumete? To je bila moja filozofija. Posle operacije nisam više pomislio na cigarete, stavio sam ruke ovako raznorazne. Imam ih. Znači više ne pušite? Ne. A, bravo. A ovo mi se dopada. Ne.
insert iz RTS ordinacije nam je dovoljna uvertira. Da vam kažemo da je vreme svakako da porazgovaramo o zdravlju, o aktualne vremenske prilike, odnosno neprilike, nas svakako navode na to da govorimo o tome kako se nositi sa ovim toplotama i hroničnim bolestima. Zato je sa nama dr. Dragan Vasić, specijalista interne medicine i angiologije, Klinički centar Srbije. Dobrodošli, doktore. Pre svega, hvala na vašem ljubaznom pozivu. Gotovo svi se ovih dana žale na visoke temperature, na promenu vremena, na koji to način utiče na vaskularne probleme. Ako samo pogledamo činjenicu da je prošle nedelje za, znači, 7 dana 60.000 ljudi u Evropi umrlo kao posledica visokih temperatura, možemo reći da je uticaj toplote jako značajan na, pre svega, kardiovaskularni sistem. Uticaj temperature tih, znači, visokih temperatura se odražava na proširenje svega vena, dolazi do gubitka tečnosti, minerala, dolazi do povećanja, znači, tog vaskularnog tonusa, povećanog pritiska, ubrzanog rada srca, a samim tim sledstveno dolazi do većeg broja, da kažemo, srčanog, moždanog udara. Kada je u pitanju venski sistem, dolazi do većeg broja tromboza vena zbog hiperkoagulabilnosti, znači većeg viskoziteta krvi. Zatim, kad neko ima proširene vene, dolazi do većeg broja zapaljenskog procesa u površnim venama, pojave tromboflebitisa. Zatim, kada je u pitanju dilatacija vena, odnosno proširenje vena u glavi, dolazi do gubitka konfuznosti, gubitka, znači, zaključivanja. Znači, veliki broj, da kažemo, aspekta uticaja temperature na kardiovaskularni sistem. Doktore, na koje simptome treba da obratimo pažnju? Oni koji boluju od bolesti vena, tako kažemo, i koji su hronični bolesnici, ali i kod onih koji nemaju nikakvih problema sa tim. Na što treba da obratimo pažnju? Pa, treba da obratimo pažnju na mnogo stvari, u zavisnosti od, znači, vaskularne patologije, odnosno bolesti koje se dešava. Naprimjer, ako je u pitanju sistem krvnih sudova na vratu, treba da obratimo pažnju u ovo, da kažemo, vreme kada su visoke temperature, slabost jedne strane tela, znači, povećanje mogućnost trnjenja tela jedne strane, gubitak vida jednog oka, konfuznost, nemogućnost govora. Tako da, na primjer, kada su u pitanju krvni sudovi stomaka, treba voditi računa o tome da mnogi pacijenti ne znaju da imaju aneurizmu trbušne aorte, da prva manifestacija bude osjećaj u stomaku da sa sinhronizovanim radom srca imaju pulsiranje. Tako da, na primjer, ukoliko pacijenti imaju otok jedne noge, promenu boje noge, to su sve neke tegobe koje mogu da ukažu na pogoršanje možda već nekih stvari koje su bile, a da ne znamo da postoji hronična bolest. Rekli smo, koji su to simptomi, na što treba da obratimo pažnju i šta sve mogu da izazovu ove to promene temperature, ali naravno i genetski faktori. Ali jedna dobra vest je u tome da postoje nove, neinvazivne metode lečenja. Kako se najlakše leče vene? Najlakše, najefikasnije. Kada je u pitanju bolest prošenih vena, treba pre svega reći da do 2000. godine smo imali klasičnu operaciju vena, znači pomoću reza, boravak u bolnici, primjena anestezije, da li u pitanju opšta anestezija ili epiduralna. Od 2000. godine imamo mini-invazivne procedure, to je, kao što znate, laser tretman vena ili primjena sklerozacije pomoću pene. Od 2020. godine već imamo primjenu novih metoda, tretman, ako imamo proširene vene pacijenata pomoću ultrazvuka, 100% neinvazivni tretman, bez reza, znači potpuno, znači, neinvazivna metoda i trenutno vraćanje dnevnim aktivnostima nakon tretmana. Dobro, znači to su dobre vesti. Dobro. Najlepše vam hvala što ste nam dali ove informacije i što ste nam predočili tu novu metodu. Najlepše vam hvala još jednom na gostovanju. A za Drinu se često kaže da je Srpsko more, između ostalog, selo Vrhpolje kod Ljubovije se jako proslavilo u tom smislu. I ono što je zanimljiv podatak jeste da tamo tokom letnje sezone bude čak 40 puta više gostiju nego meštana. Naša koleginica Slavica Đinović je sada tamo da nam potvrdi sve ove informacije, da vidimo kako se provodi na Drini.
Tako je, Vinka, odgovorno mogu da tvrdim da je podatak koji si iznala u potpunosti tačan, obzirom da sam se lično uverila da ovde u Vrhpolju zaista boravi veliki broj gostiju iz svih krajeva naše zemlje. E sad, Drina je reka na kojoj može da se uživa na različite načine. Sezona splavarenja je u toku, a oni koji nisu toliko naklonjeni adrenalinskom turizmu mogu ovde da uživaju u plivanju, pecanju, ali i pripremi drinske ribe i gulaša od pečuraka. To je upravo ono što mi radimo danas ovde. Sa nama je Nikola Knežević iz etno sela Vrhpolje. Nikola, dobar dan. Šta vi danas pripremate i da li je skobalj zapravo najukusnija riba iz Drine? Dobar dan. Pa šta da vam kažem, skobalj je apsolutno jedna od najboljih riba. Razlog zbog čega to tvrdimo je upravo priprema potpuno svežeg skobalja tek upecanog. Znači, ljudi u Drini neposredno na 10-15 minuta pre nas nego što stavimo na ovu tanjiraču, upecaju, mi ga uredimo i stavljamo na pečenje za nekih 20 minuta, dobijamo gotov proizvod. Da li je riba, pored ovog gulaša sa pečurkama, omiljeno jelo koje gosti ovde jedu kada dođu u Azbukovicu? Između svih jela, mislim da je skobalj apsolutno najomiljenije jelo. Međutim, ovo su retki trenuci kad mi ove godine imali smo važnu godinu i možemo da naberemo dosta pečurki, tako da gulaš od pečurki je apsolutni hit danas na trpezi. To su pečurke sa Bobije, je li tako? Sa 1272 metra nadmorske visine, etno selo Vrhpolje je i ekološki i etno u svakom pogledu, tako da mi našim gostima dajemo apsolutno, apsolutno zdravu hranu. Hvala vam, Nikola, probat ćemo sve to što ste pripremili. Sada, da bi se ova riba pripremila, potrebno je da neko i upeca. Za to je danas bio zadužen naš sledeći sagovornik Zlatko. Zlatko, vi ste takođe ovde iz Vrhpolja. Koliko je teško upecati skobalja? Ove godine je mnogo teško, pošto je Drina imala tok, ali uspeli smo ovih dana, zadnjih 7 dana upecao mi skobalja i ploticu, ima nešto i mrene i ima nešto i pastrnike. Zbog čega gosti vole da dolaze ovako ovde kod vas? Prosto je neverovatno da Vrhpolje, selo sa 1000 stanovnika, ima 40 puta više gostiju. Tako je. Upravo to, ja sam prijatelj etno sela i sam se bavim turizmom. Evo, prvi razlog je ta Drina, splavarenje Drinom, rafting Drinom, poseta Bobiji, poseta našim manastirima, poseta našom gornjoj trešnici, ribnjacima, beloglavom supu. Dosta turističkih atrakcija. Hvala vam, Zlatko, puno. I sada ne bude da samo meštani hvale kraj u kome žive. Sa nama je ovde jedan gost od kojeg ćemo čuti da li je zaista Drina srpsko more. Sa nama Goran sa Fruške Gore. Gorane, dobar dan. Zašto vi dolazite na Drinu? Ja dolazim na Drinu, stanem na Fruškoj Gori, koja je divna planina, ali nema Drinu. I tako da sam ja već ove godine jedno 40 dana ovde boravim na Drini. 40 dana, ja sam se ponudili možda da vam daju neki popust ili eventualno neki plac ovde pored Drine. Pa još nisu ponudili, ali ja se nadam da će do toga doći, tako da mislim da će biti sve u redu za sledeću godinu. Da, to su već ozbiljne teme, vidjet ćemo šta kažu ovde. Šta da mu radim? Pokušat ćemo nešto da urgiramo. Još mi samo kažite, da li je Drina i ovih dana hladna i uprkos ovim velikim... Ne, kad se čovjek navikne, to je nešto mnogo, mnogo bolje nego more. Dosta gostiju ovde, jeste i vi svedok sa svih strana? Naravno. Imamo gostiju iz Izraela, iz svih krajeva naše divne Srbije, tako da samo dođite ovde. Ne planirate da idete na Frušku Goru uskoro? Bože. Hvala vam puno, Gorana. Gorane, Vinka, kao što ste videli i čuli, kažu da je Drina zaista srpsko more, ja sam se u to uverila više puta, tako da ako gledaoci još uvek ne znaju gde će, možda mogu sada da se rezervišu za sledeće leto, obzirom da su ovde svi kapaciteti popunjeni do kraja sezone. Najlepše ti hvala, Slavice, uživaj na našoj lepoj Drini, a mi nastavljamo dalje, čućemo bend Sanja de Rio i pesmu Grad. Grad.
Bravo, Sanja de Rio, urbani pop band. Ove godine slavite 15 godina, je li tako, postojanja i ovo je najnovija pesma. Jeste, ovo je u stvari poslednji singl sa aktuelnog albuma i zaista promovišemo i pesmu i ceo album, pošto je izdanje regionalno, tako da imamo koncerte i u Srbiji, malo smo zašli u region i jako se radujemo, celo leto bit će nam i radno i evo nas u jednom dobrom danu. Je vam lepo ovde kod nas? Jeste. Mi volimo Adu i porodično često dolazimo. A kako je sada nastupate na Adi, sad malo drugačije, kao što je drugačiji otvoreni studio na Adi. Jeste, jeste. Pa uživamo. Mi uživamo u muzici, u onome što radimo, tako da, eto, uživamo zajedno sa vama. I ovim palmama. I drago mi je zbog toga što se ovde lepo osjećate kod nas u gostima. Izdali ste 4 albuma i 4 albuma koje ste uradili i jedan sa obradama. I to XU obradama. Jeste li onda vi jugo nostalgičari možda pa ste jedan album posvetili? Činjenica je to neko vreme da kažem stiče muzike, jedan period, ja pričam XU muzika, jedan od koji se danas najviše sluša. Tako da, mi smo to još, odmah posle prvog albuma 2007. kad smo objavili, nakon nedugo, zato smo objavili taj album sa obradama, koji smo imali preko 100 koncerta sa tim albumom i zaista i gostovali su velike imena našim koncertima, da sad ne nabravim i Kaliopi i gospodin već čuveni Kornelije Kovač, koji nažalost više nije s nama i tako dalje. I to su zaista bili jedni lepi koncerti, a onda smo se vratili našim autorskom radu. I evo, došao je taj četvrti. Naša muzika jeste inspirisana, u stvari, tim 80-im. Pop muzika. Tako je, pop muzika, mainstream, ono što smo svi slušali kad smo bili mali i evo sada. Dobro, i upravo ćemo moći da vas čujemo još jednom nešto kasnije za predahnuti. Samo ako možemo da najmo koncert, ako možemo u Kovinu, 19. august. 19. august, da zapamtim. I 27. je Zlatibor. I 27. Dobro, izvolite, uživajte, a posle ćemo ponovo da vas čujemo. Sa nama, u gostima, je doktor Dejan Milanović, urolog, KBC Bežanjska kosa. Doktore, dobrodošli u jedan dobar dan na Adi, ovde u naš otvoreni studio. Doktore, na Adi smo, tako da tema je više nego jasna. Leto je vreme za jezera, mora, kupanje na rekama i sličnim nekim stvarima. Tako da je neizbežno da govorimo o tome, o urinarnim infekcijama koje vrebaju iza svakog ugla, da vidimo kako se one mogu dobiti i kako da se spreče i kako da se leče. Urinarne infekcije su jedna od najčešćih bakterijskih infekcija u humanoj populaciji. Prve bi bile respiratorne, međutim one su uglavnom virusne, a ove što su vezane za urinarne, to su bakterijske. 4 vrste bakterija igraju značajnu ulogu, 80%, 78 do 80% je Escherichia coli, koji ima stotinjak i više svojih podtipova. Nezgodni su ti podtipovi, je li tako? Tako je, imaju patogeni podtipovi po brojevima složeni i tako dalje. Zatim to je Proteus mirabilis, zatim Klebsiella pneumonije i određene vrste enterobakterije koje su samo u 2%. One sve mogu da uzrokuju komplikovane i nekomplikovane urinarne infekcije. Nekomplikovane su znači najčešće, ovo što vi kažete vezano za kupanja, za prehlade, što bi narodski... Kupanje, bazeni, reke, more, dakle u nekim slučajevima se mogu dobiti te. Jeste. A to od hladne vode ili... To je od hladne vode, od skupljanja vlage, poremećaja u imunitetu lokalnom u mokrečnoj bešici, i nestvaranja antitela i razvoja određenih vrsta sojeva bakterija. Rekli smo Escherichia coli i to u odeći. I kad govorimo o akutnim urinarnim infekcijama? Akutne urinarne infekcije znači su one koje promptno deluju. Znači imamo učestalo mokrenje, bolno mokrenje. Pojedini moji pacijenti to upoređuju sa mokrenjem žileta. Povremeno se pojavljuje i krv i visoka telesna temperatura. Kako se u tom slučaju leče akutne urinarne infekcije? Pa najpre treba da se jave stručnom licu, urologu ili nekoj drugoj specijalnosti koja se bavi urinarnim infekcijama, ali vodeći bi bio urolog, znači da se uradi jedan običan urin ili urinokultura, dok čekamo urinokulturu tih 48 sati, empirijski bi dali neki antibiotik, na koje naravno pacijent nije alergičan, i dosta toplih čajeva, ja uvek preporučujem, i lekovitih sredstava, koje imaju pojedini šećeri, koji su demanozini, koji
vežu stvari. Da, te bakterije su kao neke, imaju neke podne. Pipke. I onda se vežu za te šećere, pošto vole slatko, je li tako? Tako, obožavaju i drže se za zid mokraćne bešike. I u stvari tim grebanjem zida mokraćne bešike dolazi i do krvarenja. Pa da, dakle, lekovi koji se drže te šećere u sebi skupljaju. Dakle, kada su pomoćna lekovita sredstva. Naravno, da, antibiotici i nikako na svoju ruku uvek urolog da prepiše. Tako je, i korekcija terapije posle dolaska urinokulture i da se ispoštuje taj period, da li je 3 dana, da li je 5 dana antibiotska terapija, naravno uz probiotsku terapiju, uz dosta čajeva, znači mehaničkim ispiranjem same mokraćne bešike i mokraćnih puteva, dolazi do smanjenja bakterija, kako antibioticima, tako i čajevima. A kod akutnih infekcija, dakle, u tom procesu lečenja, da zaboravimo na slatko, je li tako? Pa trebali bi prethodno malo da zaboravimo na slatko. Da, prevencija. Kako? Prevencija, znači što manje. Znači, Escherichia obožava slatkiše, dobro. Ugljene hidrate. Slatka gazirana pića. I sve poslastice koje su prisutne na našim jelovnicima. Dobro. Što više toplih čajeva, ne hladnih, zato što hladan čaj na ovoj temperaturi vi se oznojite. Organizam pokušava da ga zagreje i ne propušta tečnost, zato su plemena u pustinji uvek piju mlake čajeve na 50 stepeni. I hronične infekcije za one koje nemaju baš mnogo sreće pa se to ponavlja? Kako se leče? Prvo recidivne, znači povratne, pa onda ta povratna dođe u jedan hroničan oblik. To je znači prevencija, da li vakcinom, da li daljom evaluacijom. U tim hroničnim infekcijama ponekad, evo, naše kliničko odelenje urologije na Bežanijskoj kosi sprovodi dalju evaluaciju. Nekad se može naći kamen koji u stvari stvara infekcije u bešici, u mokraćovodu, odnosno u bubregu, i to može biti kako recidivni, tako i jedan hroničan put u urinarnu infekciju. Dakle, bez panike, samo obazrivo, opušteno, vodimo računa, ne provodimo, ne stavimo noge u ledenu vodu, smanjimo slatkiše i to je to. Doktore, najljepše vam hvala na ovim savjetima i što ste došli kod nas u ovu emisiju, što ste bili naš gost. Eto, dali ste nam neke korisne savjete, sve ono čemu treba povedemo računa. A sada ćemo da vidimo šta radi naša koleginica Svetlana Danilović, da vidimo dokle je stigla na aerodromu. Svetlana, dalje se čujemo. Nalazimo se na jednoj od najatraktivnijih lokacija u gradu, to vam garantujem. Samo 100 metara iza nas nalazi se Beogradski aerodrom, a ovo je jedan lokal gde možete da se osvežite. Ja bih provela ceo dan ovde gledajući kako sleću i poleću avioni sa aerodroma Nikola Tesla, a sa mnom je i tvorac ove ideje i ove fantastične lokacije, gospodin Rajko. Kako ste vi došli na ideju da pozicionirate ovako jedan mali, sladak lokal na tako atraktivnom mestu? Boraveći u inostranstvu skoro nepune 2 decenije i putujući od velikih gradova po tim metropolama, uspeo sam da doživim taj entuzijazam njihovi, da prenesem ovde i da napravim prostor koji sad može da bude ponos naše zemlje i pre svega grada Beograda. Tako da ja sam zadovoljan da mogu da kažem da ovde dolaze ljudi od 2 do 102 godine. Od 2 godine sam imao puno već posetioca, od 102 još niko nije došao, ali se nadam da će biti i taj. Ali ovo je stvarno fantastična ideja. Mislim da deca od uvek obožavaju avione. Svi smo ih voleli da gledamo. Jako ne putujemo nigde, zamišljamo gde je krenuo taj avion ili odakle je došao. A postoje i takozvani spoteri, to ste mi lepo objasnili. To su ljudi koji bukvalno prepoznaju po zvuku aviona da li je to Boeing ili Airbus. Jeste. I da li ste vi spoter? Ja sam postao spoter pored tih spotera. Čak smo stavili po ovom prostoru nalepnice sa obrisima aviona i oznakama. Jedna stvar koja je jako bitna, ovo je retko mesto gde dolaze sve generacije, kako sam rekao, 2 do 102. I kogod dođe, znači dođu unuk, pa očevi, majke, pa deda, pradeda i baba i tako dalje, svi bi da ostanu, niko neće da ide kući. Pa jeste, jako je zarazno. Evo sada smo videli, sleteo je jedan avion, sa nestrpljenjem očekujemo da sledeći poleti. Lokal je prepun.
celog dana. Pretpostavljam da je u zalazak sunca isto lepa atmosfera. Zalazak sunca je najlepši u ovom kraju grada. Ne mogu da kažem da još negde nije. Tamo je istok, ovo je zapad. Boje neba u svako doba godine su prekrasne. I to je zaista mesto koje može da se svako od naših ljudi ponosi. Što mi imamo sad nešto što obično smo gledali negde u nekom Frankfurtu, Minhenu i tako dalje. Ali mi imamo sad nešto lepo što možemo da se ponosimo i da dovedemo da bude turističko mesto popunjeno sa još nekom atrakcijom kao što je ova naša ovdje. Hvala vam, gospodine Rajko. Evo, pozivam vas sve, dođite, okrepite se, ali uživajte. Pogled je fantastičan, atmosfera fantastičan i taj zvuk aviona kada poleće ili sleće ostavlja vama onako mašti na volju da samo zamislite da ste možda krenuli na neku egzotičnu destinaciju. Poštovani gledaoci, ponovo smo u našem otvorenom studiju na Adi. Izvinjavamo se zbog tehničkih problema koje smo imali. Za kraj ove emisije, bend Sanja Dario će otpevati pesmu Ne ljubi me, a vi gledate emisiju Jedan dobar dan na Adi svakog radnog dana između 13 i 15 časova. Vidimo se u ponedeljak. Hvala vam na pažnji. Vidim ti u očima da si me slagao, drugu si ljubio do ludila. Oh, ne, ja ne plačem i glavu okrećem, nemir u duši samo me guši. Ne, ja ne plačem, sve pred vama se ruši, nemir me guši. Ne, ja ne plačem. Nek ne ljube me, u sno do trova, neka sam prokleta, ne ljubi me. Ne, neka me ne bude, sa tobom ne mogu, bez tebe ne ide. Snove mi ne dolazi, srećni budi, drugi ne sudi, zbogom ostani. O, ne, ja ne plačem i glavu okrećem, nemir u duši samo me guši. Ne, ja ne plačem, sve te tamo se ruši, nemir me guši. Ne, ja ne plačem. Nek ne ljube me, u sno do trova, neka sam prokleta, ne ljubi me. Ne, neka me ne bude, sa tobom ne mogu, bez tebe ne ide. Ja sam prokleta, ne ljubi.